Evo, drago mi je da se družimo u Kragujevcu. Družile smo se ovdje puno puta, ali čini mi se više puta u Beogradu. I drago mi je da su Kragujevčanke, jedno vrijeme ste pričali da je sve ono što vi radite tabu tema u Kragujevcu. Kakva je sada situacija? Evo, nismo se družile godinu dana, pa je li ima nekih promjena? Ima velikih promjena i hvala Bogu da ima velikih promjena. Znači, mi smo uspjeli zajedničkim, znači, radom. Ja moram da kažem, ajde, i moj rad, vaš rad, kako ste lepo predstavili, kako lepo, evo, ima tolike preglede, znači, naše sve emisije. Marin, najveći rad, znači, ona je tu, ona treba svaki dan da priča s tim ljudima, ona je tako što treba da podržava. Mi svi dolazimo, radimo naš posao, odlazimo, a ona je ta što treba da širi. Meni je čast zaista što se rađujem, evo, 7 godina punih već sa doktorkom Janom. Ipak je ona već najbolji evropski stručnjak u oblasti anti-aging medicine, tako da celokupno njeno znanje koje ona donosi iz inostranstva sa raznih kongresa prenosi meni, tako da ja mogu punu informaciju dati svim klijentima koji zovu ne samo iz Kragujevca, nego evo danas imamo baš klijentkinje iz Novog Pazara, Kraljeva, Čačka, Užice, znači zaista dolazi čitava Srbija ovog regiona kod nas i zaista jesam strpljiva, objašnjavam puno, jer to kada već rešite da radite nešto na vašem licu, na vašem telu, smatram da je bitno dobiti pravu informaciju da biste svakako uradili i tretman i bili zadovoljni njime. A doktorka Joana je najbolji izbor. Na meni je samo da prosto uputim klijenta detaljno šta ga očekuje, šta dobija. Sve ostalo je lako. Znači, čim dođe kod doktorke, priča se završava i oni postaju naši stalni klijenti, evo, punih 7 godina već. Naravno, kvaliteta materijala, naravno kvalitetne tretmane, naravno taj pristup koji smo mi uzeli kao celokupan da gledamo, znači, pacijenta sa sve aspekte, da niko se ne osjeća da smo mi ovdje samo da uzimamo pare ili da radimo nešto što mu ne treba. Celokupan, znači, taj veliki rad dao jedan veliki, lep rezultat. Mnogo, mnogo više ljudi se bave sa sobom, više ljudi pričaju, sad više prijateljice dovedu, prijateljicu, sestru, znači, tako dalje, ili nekoga preporučuju, lakše se priča, a onda ono što moram da kažem, znači, da mnogo ljudi dobili svest da to je način življenja, da to je način održavanja, da to nije samo ja da radim da budem lepšo što idem na neku svadbu ili pošto sad sutra se udajem ili pošto bit ću kuma, nego da bude način življenja. Ovog puta imamo i skin skener u salonu, to je jedini skener lica u Srbiji koji prosto detaljno celokupnu vašu kožu lica analizira, znači šta je potrebno vašoj koži i kako da delujete iznutra, između ostalog da li piti kolagen, vitamine, znači kompletnu preporuku dobijete kada se uradi analiza skenerom, a tu je doktor kada vas posavetuje šta dalje raditi sa licem i kako biti lepši i negovaniji. Kad je koža negovana, ne vidi se toliko bore, nego kad je koža ne negovana, onda se vidi još više bore. Tako da postoji jedan niz drugih stvari, da neko, na primjer, ja sam uvela da svi piju suplemente, da to pomlađivanje kreće iz unutra. Onda evo veliku imamo danas akciju, ja sam donela skin skener, a ja ću praktikovati da ga dovedem više puta ako bude trebalo, znači čak jednomesečno ako treba, da svi mogu totalno besplatno da dolaze, da se mere, znači to je u suštini kao da radite EKG za srce, da možete da vidite koliko imate elastičnost, koliko je vlaga. Tako da ja sam pokušala sa svoje strane, sa dobrim terapijom, sa dobrim materijalom, Marija sa jedne strane, televizija sa druge strane, evo besplatne akcije koje postoje, poklone razne koje mi dajemo, testere koje dajemo, znači da probaju ljudi da se uvere, da treba da se bave sa sobom, da treba da dolaze, da uvek postoje rešenje, da ne treba da se prepuste, da ne treba, znači, neko da krene kad ima 60-70 godina, nego neko treba da krene kad ima 30 godina, kad je to u startu na početku. Ranije su svi mislili da to treba što kasnije, da ako neko radi ranije tretmane, da će brzo da propadne, da će brzo da nestane materijal, a mi smo dokazali da ko krene ranije treba mu manji materijal i mnogo, mnogo prolongira starenje. Ja mislim da sad, zahvaljujući Jani, ja izgledam bolje nego pre 5 godina, jel tako? Kontinuitet je mnogo bitan. Mnogo je bitno zauzeti jedan pravac u životu. A naravno, to se odnosi i na sve neke tretmane kojima se mi izlažemo i podvrgavamo. Moraš da zauzmeš jedan pravac, da odabereš pravu ruku koja te vodi i da ne odustaješ onda s tog puta. Tako da Jana i ja smo počele
onako stidljivo, pa onda sve intenzivnije i intenzivnije i nekako sam se vezala za nju. Pa i ona za mene. Mi smo sad prošli na drugu stranu. Ona na početku je ta što je bila Jano, šta ćemo da radimo i kad ćemo da radimo. Sad sam ja počela Suzana vreme. Suzana vreme. Zato što je isto Suzana dosta angažovana, dosta isto putuje, ali to su i dosta stresove i onda treba još više koža da se neguje. Ja imam 60 godina i ja to sa ponosom kažem, napunila sam pre 7 dana, ja to sa ponosom ističem i onda volim da gledam reakcije ljudi. Nemoguće, kako, kad stanem recimo na šalter pasoški i kad predam svoj pasoš i onda oni gledaju mene, gledaju ovo, pa to traje. Imali ste prilike danas da vidite jedan deo prosto današnjeg dana, konkretno ovo danas je gostovanje doktorke Joane u pitanju, tako da kad god je ona tu prisutna, mnogo žena ima želju prosto da čuje njeno mišljenje, šta je potrebno uraditi od tretmana na licu, konkretno popunjavanje bora, osvežavanje lica, vitaminskim koktelima i prosto tu su besplatni savjeti, svako ko želi može da dođe. Postoji jedan fantastičan tretman koji se zove kraljevski peeling. To je znači u suštini peeling od raznih voćnih kiselina i raznih prirodnih supstanaca koje hidrira kožu, koje daje blistavo sjajno lice, koje daje veliku jedrinu i velike sjaje. Pošto je najpoznatiji tretman sveta, mezolift ili hollywoodski tretman ili ta multivitaminska bomba, a pošto je situacija kombinacija tih dva tretmana i to daje jedan fenomenalan znači, izgled. Doktorka ima i organsku liniju svojih krema, patentiranu Anazoi. Kompletna linija Anazoi krema nagrađivana je zlatnom medaljom na sajmu kozmetike u Parizu, tako da klijentkinje zaista dobijaju potpunu preporuku koja je krema i također njima potrebna, nisu u obavezi da kupe, ali bitno je znati šta vašem licu treba, znači ne kupovati neke popularne kreme koje možda nisu pogodne za vas. Ovako skenerom dobijete kompletnu analizu i preporuku da li piti tečni kolagen koji također imamo jedini mi u Srbiji, da li koristiti neku od krema ili šta već, da li piti vitamine i ostale preporuke koje zaista individualno svako dobije, ne postoje šablon, znači ne postoje dve iste kože lice, ne postoje dva iste organizma, tako da definitivno individualni pristup klijentu je nešto što mi negujemo kako ja kroz salon, kroz moje tretmane, tako i doktorka zaista se posveti maksimalno svakom klijentu. Čovjek kad se gleda na ogledalo, treba da misli, e pa nisam ni propao, lepo izgledam ili sijem, ili to su male trikove koje čovjek znači za dušu, znači za zadovoljstvo, znači za samopoznanje. Tako da može sad svako da priušti, znači rekla sam ranije je to bilo, mislili su ljudi da to je za glumce, za pevačice ili ne znam ja, za neki ljudi koji imaju pare. Ne, hvala Bogu, svi mogu. Mali tela su nešto što prosto čovjek mora da stekne naviku, da se neguje. Da li su to tretmani vezani za leđa, relaks ili terapeutski? Bitno je ako već imate problem, znači da je već to ušlo u neku fazu kada niste obraćali pažnju jednostavno na taj deo zdravlja. Znači bitno je steći neku naviku da ne dođete baš na tretman kada vam ne postoji druga opcija, prosto kada ne znate kud ćete od bolova. Naravno, ja sam tu 7 dana nedeljno, znači svakog dana radim, klijentima sam dostupna i trudim se svakome da izađem u susret i da pomognem u što kraćem roku. Prošle godine sam predstavila Srbiju na izboru za Miss Universe u Las Vegasu, gde sam dobila ponudu da ponovo dođem, pošto se inače bavim plesom, tako da dobila sam ponudu da idem tamo, da plešem sa poznatim ličnostima. Što se tiče mesta gde se negujem, nije se ništa promenilo i neće se promeniti. Mogu slobodno da kažem da je ovo jedan od najboljih salona koje ja poznajem, tako da bih svima preporučila da dođu. Inače, ja sam se u ovom salonu pripremala od 2014. godine, tako da puno se zahvaljujem Maji što je bila uz mene ove 2 godine i radila mi je anticeluli tretmane, tretmane lica, tako da eto, svima bih preporučila da dođu. Moj također pristup klijentima je potpuno individualan. Kao što sam rekla, ne postoje dva ista organizma, tako da ne postoje prosto ni dva ista tretmana, na primjer tebi i nekom drugom, ne bih radila isti tretman. Znači, dođe klijent, porazgovaramo, nađemo prosto ono šta treba uraditi, nađemo odgovarajuće rješenje i pristupimo. Ono što bih preporučila je svakako nega.
što se tiče zime, u redu. Jede se teža hrana, manje se krećemo generalno, ali potrebno je raditi tretmane, konkretno limfna drenaža koju ja radim. To je zaista jako specifična tehnika masaže, nema bola, nema modrica, ne sme znači da ih bude. Ne mogu stvarno da budem skromna, rezultati su već iza mene. Zaista je najefikasniji, najkompletniji anticelulit program u pitanju. 15 tretmana podrazumeva jedna anticelulit serija, preparativni vid masaže u pitanju, znači limfna drenaža u kombinaciji sa preparatima određenim. Znači, kroz tih 15 dana prođemo period detoksikacije, sagorevanje masnih ćelija i depoa, vršimo firming, odnosno zatezanje tkiva i sređujemo siluetu obje. Tako da, opet kažem, sve je individualno, ali ne postoji za sada bar nezadovoljna osoba. 13 godina radim, 9 godina kako postoji salon, jako mi drago što negujem iste klijente, ali dobijam i nove. Svi mi moramo ostariti to, da se ne lažemo, ali ajde da starimo lepo, da budemo negovane žene i da ne pravimo od sebe cirkus. Znate, sve ono što se uradi pa da se vidi, to ne valja. Treba raditi, a da se ne vidi. Tako je. A opet da je kompletan utisak fenomenalan. Doktorka Jana je neko kome se može verovati i kome se možete prepustiti. Evo, u refreshu ovde u Kragujevcu to je moguće. A tek kad dođem kod Maje da se refreshujem, do toga još nisam stigla. Kažem, dobro, Majo, kad ćemo mi? Ali nemamo nikad vremena. Kako je divno, kako je lepo. Jeste, jako je lepo, lepo i sređeno i lepe su ove poruke koje čovek može da pročita i da se na trenutak zamisli nad svojim životom. Gde žuriš, gde juriš, stani, razmisli. Oslobodi svoje emocije, budi više sa onim ljudima koji ti prijaju, posveti se sebi na taj način.